Ovde u glavnoj ulici, evo, vidite kako teku radovi. Ona će zaista, kada bude bila završena, biti simbol samog centra Zemuna, jezgra Zemuna, jer ona jeste i odaje, diše tim duhom autentičnosti centra Zemuna i onoga što Zemun nosi, jer je blizu reke, a sama arhitektura je ona koja karakteriše ovaj najurbaniji deo Zemuna i ne samo estetski, što ćete videti kad se bude završilo, ali već sada se nazire kada se malo osvrnete levo ili desno na koji način će biti uređeni ovi trotoari i čitava ulica, ali kažem ne samo estetski, ovde će biti sprovedeni svi radovi koji su neophodni na, tako da nazovemo, niskogradnji, znači instalacije, kanalizacije, elektromreža. Ono o čemu smo govorili i o čemu sam naročito govorio kad sam došao na ovo mesto, da više nećemo nikada dozvoliti da se radi bilo koja vrsta rekonstrukcija neke ulice, a da istovremeno ne uradimo sve ono ispod zemlje što je neophodno, pa onda posle se svako malo diže i prave novi problemi. Tako da će ova ulica zaista, ja mislim, biti ponos ne samo svih Zemunaca, nego i Beograđana. Nisam hteo namerno da dolazim na otvaranje početka radova. Tada sam rekao da ću obići negde na pola, sad je otprilike negde oko pola. Rok je negde u februaru mesecu, do kraja februara se završi. Za sada informacije koje imamo od izvođača je da sve ide u rokovima, a pokušat ćemo ako budemo mogli koji dan ranije. Naravno da to uvek zavisi od vremenskih okolnosti. Ovde nema sada saobraćaja, pa ne mogu da se žale da im je saobraćaj uticao, jer imamo negde gde smo radili, a nismo prekidali saobraćaj. Tako da stvarno očekujem da najkasnije od kraja februara bude gotovo i da dođemo ovde svi zajedno i na ponos, kao što sam rekao, ne samo Zemunaca, nego svih nas, otvorimo ovu ulicu. I sad sam razgovarao malo sa Gašom da vidimo da li ima još neka fasada dole koja nije sređena. Imamo informaciju da bi ova zgrada vazduhoplovstva trebala, komandne vazduhoplovstva, da se renovira i da se rekonstruiše cela, jer ona je ovakva još od bombardovanja. I mislimo da će tada onda ova ulica stvarno biti onako za ponos svima. Obići ću sada kad završim i kako idu radovi na garaži Pinki. Tu smo bili svi zajedno kada su, ako se sećate, počeli. I tu, ako Bog da, do kraja godine bi ona trebala bude završena, što je velika stvar za centar Zemuna opet, jer to je sve u ovom ovde potezu koji suštinski menja kvalitet svakodnevnog života i življenja za sve Zemunce.